od onog dana kad smo mi najavili, radilo se maltene ili svakog dana. Mi smo ozbiljno pristupili ovom projektu, ovoj predstavi. Ovo je zahtevni komad, jedan od zahtevnijih koji smo radili. Naime, radi se o tekstu Ljubomira Simovića Kasanaginica. Tu su saradnici, mladi saradnici iz Makedonije, to je naše susedne republike, tačno iz Skoplja, vrlo stručni ljudi. Tako da ovo je malo izazov i za nas. Pripremstva stvarno su bile svakodnevne, tako reći, s obzirom da je tu i scenografija malo zahtjevna, dosta ima kostima, probe su preko celog dana i mi smo već tu negde 80% posla obavili, tako da se nadam da ćemo, kao što smo i rekli, da 13. marta bude i premijera na našoj sceni.